premijera filma i evo pričat ćemo o tom što se Crnjanci na veli filmovi vraćaju i koja je nekako vaša prva reakcija. Vi ćete na mom, ne znam, Instagram profilu vrlo često videti da, da ja objavljam crno-bele fotografije, ako ove, ljudi često komentarišu da ih plaši, ali ovaj, mislim da je to neprevaziđen moment u kinematografiji, pogotovo kada je ranije bila filmska traka, zato što ovaj, prvo što je tehnički jako zahtevno da se prenese atmosfera, a s druge strane jako zahvalno za tu istu atmosferu i za prosto igra za celu priču. Vrlo, vrlo rado bih se našla u nekom tom crno-belom filmu. A čija ste konkretno večeras i podrška? Imam dosta ovde prijatelja, ali ajde da kažemo Mićko, Nina i Denis Trojko. A kako komentarišete ovaj, to što sve više repera i trepera dobija glavne uloge u filmovima i serijama? Pa, dobro, ja nemam stvarno ništa protiv, zato što puno i glumaca peva. Tako da nekako okej mi je da se, to je mislim niko i u svetu svuda trend. Tako da, ovaj, ja sam uvek, ja sam gledala seriju Klinču, tako, da. Pomozite mi Vojaž. Vojaž. Jako je dobro, jako mi se dobro. Tako da, ako je dobar, ako se snalazi, zašto da ne? Koja je vaš omiljeni crno-beli film? Art.